Pa dobar dan svima. Dobar dan vama koji ste ovde sa nama u MF Kutku Niša. Dobar dan i onima koji nas prate preko našeg YouTube kanala. Dobrodošli na još jednu od radionica u serijalu Pita me bilo šta o EU podršci. Kao što znate, mi se zaista trudimo da svakog meseca ugostimo ovde predstavnike različitih programa Evropske unije i korisnike uspešne priče koji su implementirali neke projekata u ovom programu i zapravo zaista se trudimo da prenesemo i njihove iskustva i znanja i da ohrabrimo i motivišemo sve vas da aplicirate i da koristite sva dostupna sredstva, programa i fondova Evropske unije koji su namenjeni Srbiji. Kao što znate, danas ćemo pričati o programu Erasmus za mlade preduzetnike, programu koji je pokrenut 2009. godine, pokrenula ga Evropska komisija, ali evo čuli smo od Vladimira da se Srbija priključila pre skoro 10 godina ovom programu i zapravo program koji nudi priliku preduzetnicima koji su pokrenuli firmu pre 3 godine ili koji nameravaju da pokrenu svoju firmu, da odu na razmenu i da zapravo od iskusnih kolega iz neke evropskih zemalja, neke inostranstva uče i usavršavaju svoj biznis. Mi ćemo danas čuti malo više o samom programu iskustvu korisnika i danas sa nama ovde su Vladimir Nikić iz poslovnog inkubatora Novog Sada koji je nacionalna kontakt tačka za Erasmus za mlade preduzetnike. Dobar dan, Vladimir, dobrodošli. Dobar dan. I sa nama je i Zoran Mitrović iz firme Consulting iz Kragujevca koji je uspešno prošao program Erasmus za mlade preduzetnike, tako da čućemo i Zoranova iskustva, ali eto možda za početak da krenemo sa Vladimirom, da čujemo kažemo, neke osnovne informacije, da nam predstavite program, da malo steknemo uvid šta zapravo predstavlja Erasmus za mlade preduzetnike, a onda ćemo nakon toga i pričati malo više o detaljima. Hvala puno. Pre svega, hvala vam što ste došli, što ste pokazali interesovanje. Potrudit ćemo se da opravdamo vaše poverenje. Ja sam dobio zadatak da ovu kratku prezentaciju programa održim u narednih 10 do 15 minuta, tako da verovatno ću polovinu slajdova ispreskakati. Ispričat ću ono što je najvažnije. Poenta je današnjeg druženja ovog da što više vremena ostavimo za neku diskusiju, za malo neformalniju atmosferu, gde ćemo čuti vaše pitanja, gde ćemo moći da ispričamo i Zoran svoje iskustva, ja da ispričam kako to izgleda sa strane kontakt tačke, kako izgleda zapravo ovaj program, da vam približim. Pa ništa, evo da krenemo, da ne gubimo vreme. Ili vi vidite od moje kose ovo što se dešava iza? Pa možda da se pomerimo malo ti, ja? Evo, sad bolje. Dobro, znači, ovaj program je deo programa Single Market. Ja ne znam da li neko od vas čuo za taj program. To je program Evropske komisije koji podrazumeva podršku malim i srednjim preduzećima. I njegov cilj je zapravo da se od Evrope napravi jedno jedinstveno tržište, recimo kako su Sjedinjene Američke Države. E sad, kako izgleda ovaj program i šta on predstavlja? Možda samo kratko da čujem, da podigne ruku ko ima ikakve informacije o ovom programu, ko zna više od ništa. Znači, niko ništa nije čuo o ovom programu, ništa ne znate. Znači, pričam, super, na pravom ste mesta. Tako je. Znači, suština ovog programa je, ako bi to moralo se kaže u jednoj rečenici, to je stručno usavršavanje. Znači, ovaj program ne podrazumeva odlazak na privremeni rad u inostranstvo, mada neko može tako da ga doživi. Poenta ovog programa je stručno usavršavanje. Kako on izgleda? On izgleda tako da mladi preduzetnici, ubiće nas ovi stepnike. Jeste, znam. Da mladi preduzetnici, kasnije ćemo objasniti što to znači, provede neki vremenski period u kompaniji u inostranstvu, gde će praktično učiti i isticati neke nove veštine i neka nova znanja. Dužina tog trajanja razmene može biti od 1 mesec do 6 meseci. To je stvar vašeg dogovora sa domaćinom iz inostranstva, pod 1, i pod 2, stvar raspoloživih sredstava kod nas u budžetu. Po propozicijama programa to može biti od 1 do 6 meseci, znači ne može biti manje od mesec dana i ne može biti više od 6 meseci. I jedan bitan moment da neko ko je učestvovao kao mladi preduzetnik u programu jednom, on nema prava ponovo da učestvuje. Ako neko učestvuje kao domaćin, znači prima mlade preduzetnike iz inostranstva, to može da bude više puta, ali ne može više osoba odjednom.
Još tu vidite, ova treća stvar što piše boravak i delimično finansiran sredstvima Evropske komisije, to praktično znači da je program zamišljen kao pomoć mladim preduzetnicima prilikom usavršavanja i ukoliko se pojave troškovi koji su veći, dobar dan, troškovi koji su veći od tih koji su planirana pomoć, podrazumeva se da ćete vi to donirati od sobstvenih sredstava. Ja sam tu kao neko ko će vam sugerisati kako da postavite plan da se vi uklopite u ta sredstva, ali budite sigurni da ništa nećete uštediti i vratiti kući. Naprosto, tako je projektovan taj iznos. E sad, ko ima pravo učešća? Mladi preduzetnici, još nismo rekli šta to znači, među kojima su i preduzetnici Srbije. Učešće se ne zasniva na nacionalnosti, već na boravku. Šta to znači? Voleo bih da imamo danas u gostima, recimo, nekog grčkog studenta koji studira u Nišu. I ovde je, recimo, na trećoj godini medicine ili bilo koji drugi fakultet. On ne može preko ovog programa da ide u Grčku, zato što ima grčko državljanstvo i tamo mu živi porodica i besmisleno je da ga plaćamo da ide u Grčku, je li tako? A ne može ići ni u Srbiju zato što je već u Srbiji. Shvatite, naprosto to je jako je bitno, ako, ne znam, ako neko od vas proveo, na primjer, u Sloveniji 6 meseci, vi ne možete ići u Sloveniju preko ovog programa. Znači, tu postoje određeni nivo restrikcije, ali recimo da pretpostavimo da to ne važi ni za jednu osobu koja je ovde danas sa nama, taj deo možete slobodno zaboraviti, znači ako se vas ne tiče. Starosna granica ne postoji, odnosno postoji donja starosna granica 18 godina, odnosno punoletstvo, gornja starosna granica ne postoji. Mladi preduzetnici koji su sadržani kao naziv u nazivu programa podrazumeva dužinu bavljenja biznisom. Znači, neko ko ima kompaniju ili se bavi preduzetništvom više od 3 godine, on više nije mladi preduzetnik, on može samo da se prijavi u ovaj program kao domaćin. To podrazumeva i ukoliko je neko od vas, dobar dan, izvolite, ukoliko neko od vas proveo poslednjih 6 godina, recimo na nekoj menadžerskoj funkciji u nekoj kompaniji, kao deo top menadžmenta te kompanije, takođe se tretira kao da imate preduzetničko iskustvo. Naravno, to sad već neke specijalne situacije u kojima čućemo se pa ćemo proanalizirati. Moram čuti konkretno koji je slučaj vaš, pa onda mogu da vas posavetujem na koji način to može da se izorganizuje. Znači, ko su mladi preduzetnici? To pod jedan mogu biti osobe koje već imaju pokrenut biznis. Mogu biti osobe koje planiraju da pokrenu svoj biznis. Mogu biti osobe koje razmišljaju da li to uopšte za njih. Čak i rezultat programa koji kaže ovo preduzetništvo stvarno nije za mene, je isto rezultat. Nismo svi rođeni da budemo preduzetnici i to je skroz legitimno. Drugim rečima, ovo znači da vi ne morate imati kompaniju da biste učestvovali u projektu i ne morate čak ni obećati da ćete osnovati kompaniju nakon učešća u ovom programu. Bilo bi lepo, jer nama se to lepše broji, pa budemo onda mnogo bitniji. Ali po pitanju vas i po pitanju učešća u programu, to nije vaša obaveza. I onda možemo da generalizujemo sad tu priču vezano za mlade preduzetnike. Znači, i studenti mogu da učestvuju u ovom programu, ali ne u statusu studenta, nego u statusu nekog koji je završio srednju školu. Da podvučem, Erasmus za mlade preduzetnike, reč Erasmus, nema veze sa Erasmus Mundusom koji podrazumeva mobilnost u akademskom svetu, mobilnost studenta i profesora. Samo da potpuno, ne znam zašto su uopšte izabrali taj naziv, malo jeste konfuzno, ali evo, znači, student može da učestvuje kao neko ko je potencijalni preduzetnik, ali ne u statusu studenta. Što se tiče domaćina, podrazumeva se što ukoliko nije mladi preduzetnik, onda može da se pojavi kao domaćin, to su osobe koje imaju više od 3 godine preduzetničkog iskustva. I oni ili imaju svoju firmu, ili su u nekoj kompaniji na poziciji u top menadžmentu. I sad imaju ove 2 tačke. Jedno je posrednička organizacija. Trenutno u Srbiji postoji samo jedna posrednička organizacija, to je poslovni inkubator Novi Sad. Kontakte moje ćete imati ovde na kraju prezentacije, tako da slobodno se javite. E sad, ovo je dosta bitno,
Evropska komisija neće da finansira razmenu ukoliko iz te razmene ne bude očigledno koji su benefiti jedne strane i benefiti druge strane. Za mlade preduzetnike, to nam onako intuitivno jasno, to može podrazumevati sticanje nekih novih veština, usavršavanje određenog jezika, građenje mreže kontakata itd. E, a šta je sa hostom? Šta mislite koji su njihovi, koji razlozi mogu biti da se neko prijave u ovaj program? On ne dobije nikakve pare iz programa. Znači, samo mladi preduzetnici dobijaju pare. Ili možete zamislite profil preduzetnika koji prima nekog iz inostranstva i onda još mora da ga mentoriše? Možda dobije nove pouzdane saradnike. Upravo to. Znači, pouzdani saradnici, onda, neko od vas uzme sada i ode u neku nemačku kompaniju. Ta nemačka kompanija planira da za 2 godine uđe na srpsko tržište. Vi njima uradite analizu srpskog tržišta. Prevedete im zakonsku legislativu koja važi u Srbiji. Znači, pripremite ih za to. Prevedete im website na srpski. Beskonačno puno benefita može biti. On ne dobija pare, ali dobija sve ostalo. I možda će ružno zvučati, dobije besplatnu radnu snagu za taj period. Što je okej ako i vi kao mladi preduzetnik dobijete od njega puno nekih znanja, veština i svega ostalog. Onda je to obostran interes. E sad, kako to izgleda u praksi? Sve se dešava preko platforme. Na kraju ćete dobiti link preko koje se registrujete. Znači, ide u 6 koraka razmena. Prvi korak je registracija na platformi. I mladi preduzetnici i domaćini se registruju na platformi. S time da domaćinima je nešto kraća ta forma za registraciju. Nakon toga, kontakt tačka proverava tu samu aplikaciju i sugeriše ukoliko treba nešto da se koriguje, dopuni. Znači, do tog momenta vaša aplikacija nije javna. Znači, samo kontakt tačka može da vidi. U momentu kada ja pogledam tu aplikaciju i odobrim je, tog momenta ste vi vidljivi u sistemu i vi preko platforme možete pretraživati bazu registrovanih domaćina i naprosto ono, želim da se povežem s tobom, izaberete nekoliko tih domaćina s kojim biste želeli da se povežete. Kada vas prvi domaćin prihvati, tog momenta vam se automatski raskidaju ove preostale, jer ne možete pregovarati na 3 stolice, sedite na 1 stolici i to dogovarate. Kada vi dogovorite sa domaćinom sve detalje koje podrazumevaju šta ćete raditi dok budete tamo, šta on treba vama da pruži od tih nekih znanja, mentorisanja, kada će biti razmena, koliko će trajati, da li će vam on obezbeđivati autobusku kartu, možda će vam plaćati topli obrok, odnosno imat ćete ručak dok budete tamo, možda će vam čak obezbediti smeštaj. Dešava se svašta. U tom momentu dolazimo do ove faze. Vi dolazite do nas, u Novi Sad, sorry, žao mi je što je daleko, možda i nije. Dođete u Novi Sad da se izdogovaramo, da vam objasnim detalje u administrativnom smislu, kako se realizuje cijela razmena, što trebate, na što da obratite pažnju, tako dalje. Mi potpisujemo ugovor, vama se uplaćuje prva rata i krećete na razmenu. Kada se završi, znači tokom boravka u inostranstvu, mi smo naravno redovno kontaktu, javljate se, sve je u redu, nema brige ili kasnije mi uplata, proverite šta je u banci, možda je banka pogrešno prebacila pare i tako dalje. I kada se sve završi, vi popunite neki formular o zadovoljstvu i utiscima sa programa i time se vaše učešće u programu završava. Pomenuo sam financije. Financije su definisane za svaku državu pojedinačno i ovo je iznos na mesečnom nivou. To znači da ako, na primjer, neko ide u Dansku na 6 meseci, on će dobiti 6 puta 1100 evra. I ništa više. Znači, nas ne zanima da li ste vi tamo išli autostopom ili svojim autom ili avionom. Nas ne zanima da li vi tamo živite u hotelu, u privatnom smeštaju ili kod tetke. Znači, čak do tog nivoa, sad da ne dužim baš, ali hoću samo da objasnim, program je jako fleksibilan u određenim stvarima, u smislu administracije. Neće vas niko maltretirati nekim izveštajima, skupljanjem računa i tako nekim stvarima. Jedino što je bitno da vi zapravo tokom boravka tamo, odnosno nakon razmene, da možete da dokažete da ste vi taj vremenski period zaista bili tamo. I to može da se dokaže tako što ćete skupljati, Zorane, možeš potvrditi, uzmete jednu kovertu i skupljate račune od gradskog prevoza ili iz pekare. Mm.
I vi kad se završi razmena, vi poređate te račune hronološki na sto i vi time dokažete da ste vi tamo bili. Nama je nekako lakše, mislim, srećem, i dalje imamo te pasoše gde nam lupaju pečate kad smo uši i izašli. Probajte zamisliti kako je to u Evropskoj uniji, gde oni putuju slično kartom. Gde ne postoji uopšte trag kad je ko ušao u koju državu. I praktično jedini način da dokažete da ste stvarno tamo bili su ti neki računi i fotografije koje ste pravili u toj firmi i svuda po gradu gde može da se vidi datum kad je ta fotografija kreirana. I ako ste vi to dokazali, vi ste apsolutno ispunili sve propozicije i program. E sad, kako se prijavljuje? Pomenuo sam već da se prijave preko platforme. I ovo je bitno. Znači, ne postoji rok. U nekim drugim programima kažu rok je 15. decembar. Svi se do tada prijavljuju i onda 15. decembra mi zatvorimo prijave. Mislim, ne mi, nego taj neko zatvori prijave i onda uzmu, rangiraju aplikacije i kažu prvih pet idu. Ovde nije taj slučaj. Sve dok mi imamo sredstava u budžetu kojima finansiramo razmene, vi se prijavljujete. Prvi koji pronađe domaćina i dođe do toga da potpisuje ugovor, on ide. Znači, bez obzira što se možda neko od vas nakon svih drugih kolega prijavio, ako je on uspio u roku od 3 dana da sve izdogovara i to da dođe do ugovora, on prvi odlazi. Znači, naprosto je po tom tako je koncipiran program. Kao što je Snežana rekla, sledeće godine je 10 godina koliko Srbija učestvuje u ovom programu. On se realizuje 15. godina, tako, u Evropskoj uniji. I evo, do sada prešli smo 11.000 razmena uspešnih. I sad ovo nije bitno, to ćete sad vidjeti sve u prezentaciji. Da vas sada ne ginjem s tim. Ovo su moji kontakti i ovo je erasmus-entrepreneurs.eu i adresa platforme preko koje se prijavljujete. I ujedno ćete tamo naći sve moguće informacije vezane za sam program. Sam bio dovoljno brz. Jeste, pa ne samo dovoljno brz, nego i zaista dovoljno jasno. Mislim da ste pokrili najvažnije stvari, vrlo konkretno. I svakako poslaćemo vam ovu Vladimiru prezentaciju, tako da ne morate da zapisujete, možete da nađete posle kontakt i sve ove informacije koje je Vladimir podelio. Hvala puno. Prvo što pređemo na Zorana, ja samo čisto da podsjetim sve, s obzirom da snimam, ukoliko imate pitanje ili komentare, samo molim vas sačekajte mikrofon da bi oni koji nas prate online čuli šta pitate naše sagovore. Hvala puno još jednom, Vladimir, zaista ste sad otvorili, da kažemo, puno tema dalje za razmatranje i za diskusiju, ali evo, onda da čujemo sada iz prve ruke, Zorane, vi ste već iskoristili kažemo, otišli ste na razmenu, na stručno usavršavanje kroz ovaj program, pa da čujemo kako je zapravo vaša priča tekla, zašto ste za početak odlučili da se prijavite za ovaj program? Zašto? Desio se COVID, jel te, kad sam stao sa svojim nekim projektima, sa razvojem biznisa koji se kasnije i razvio uspešno do kraja. Sa COVID-om, jel te, kad je COVID ušao u Srbiju, svi projekti, sve ideje, poslovi koje sam imao u Kragujevcu i šire su mi stali. Nisam mogla leteti, projekti nisu mogli da se realizuju, jel te, da imamo neke mobilnosti i tome slično. I rekao sebi, ok, tako sedim kao sa njima dvoma ovde, tako sa mamom i bratom i kažem, odlazim uskoro iz Srbije, samo da vas informišem. A sve je stalo. I otkrijem ovaj program, zahvaljujući Milici, koleginici koja je bila u Portugalu ranije, apliciram. Sve je brzo išlo, baš zato što je COVID zaledio sve, i vani, i kod nas. Vladimir se oduševio kao, okej, wow, super, neko sad hoće da ide, pokušava, da ćeš peške dokle god, ali super. I jurio, tražio kompaniju, tražio organizaciju, tražio hosta sebi vani. Svi su rekli kao, ne može, ne radimo, ne funkcioniše ništa, sve je to, čekamo da COVID malo, ono što kažu, odmori, pa da krenemo sa aktivnostima, sa projektima, tome slično. Aplicirao, želeo prvo Italiju, želeo Španiju, želeo Portugal, tu sam ja cementirao sebi, ne znam, Barcelonu, Madrid i tako dalje. I desilo se da sam otišao malo dalje, ultraperiferijski region, tačnije deo Španije, Kanarska ostrava, Las Palmas, Gran Canaria, i sad neko kaže, wow, još sam tamo,
Program traje 6 meseci, ja sam 3 godine, znači neko od nas dvojice laže ovde. Ne laže ni jedan, ja sam sebi tamo opet razvio svoj biznis, razvio svoju ideju i profesionalno se i dalje razvijam. I eto, danas sam ovde. A čime se firma zapravo, kada se odluči da se prijavite u tom trenutku, čime se firma bavila i kako ste našli tu firmu kod koje ste otišli na usavršavanje, ili bio sličan posao biti? Tako je. Pa evo ovako, pre svega ja sam član jednog udruženja već duži niz godina, ekolog po struci i ekološko udruženje u gradu Kragujevcu, već neko vreme tu razvijali projekte, jel te, borili se da u zemlji Srbiji malo onako spustimo loptu što se tiče ekologije, da se jednostavno nešto pozitivno radi, pogotovo mi ekolozi i biolozi, onako imam utisak da se borimo sa zidovima, jednostavno ništa se i ne dešava, ako nešto uradiš onda se nešto i promeni, ako izvrši pritisak na grad, republiku, onda se opet nešto i promeni i desi. I zbog COVID-a ja sam nekako opet tražio sebe poslovno, no što ono duša kaže, srce kao hoću malo da učinim svoju zemlju čistijom i lepšom i zelenijom. Htio sam da se profesionalno razvijam u drugim smerovima i onda sam ok, malo vidim da fali svima kako se piše CV, kako se piše motivacijno pismo, kako se piše biznis plan, to je ono što nam fali, a meni je to bilo zanimljivo i ide. Započeo sa tom idejom. Pisao sa drugarima, sa prijateljima, pokušavali neke razne projekte da dovučemo u Srbiju. Pokrenuo svoju malu, sad recimo agenciju, tako se to sad zove, i dodatno je razvio baš preko programa tamo. Otišao sam tamo opet u ekološko udruženje, ali sam radio ovaj deo posla koji mene zanimao. Ono što je njima bilo vrlo zanimljivo jeste da moje iskustvo, rad sa decom, sa posebnim potrebama, studenti, deca bez roditeljskog staranja, socijalno ugrožene porodice, tome slično, to je ono što volim da radim isto. Ne znam šta sve ne volim da radim, volim da igram i fudbal isto. Sve sam to tamo radio i njima se nakon 6 meseci, zahvaljujući programu, Erasmus male preduzetnike, gde sam sebi život tih 6 meseci obezbedio, znači stan, hrana, da jednostavno živim, cirkulišem. 0 dinara od njih, 0 evra, i onda su oni rekli, ok, tvoje veštine, tvoje zalaganje, trud, rad nam je super, da li želiš da ostaneš još godinu dana? Preko da, i onda opet platice, ugovor od njih, druga godina, i onda sam raskinuo ugovor sa njima, pokrenuo novo udruženje tamo, i sad, ono što kažu, svoj sam ovde gazda i šef i u Španiji, na Kanarskim ostrvima. Tako da imam već 2 paralelne priče pokrenute. To nisam rekao ni tebi, ili jesam. Sećaš se odlično. A onda sad samo za Vladimir pitanje, zapravo onda daje priliku i program da oni mogu da ostanu nakon 6 meseci, tako da potpišu ugovor i da rade sa tom firmom od koje su otišli, ili su oni obavezni da ste nakon tih 6 meseci ili koliko god im traje razmena da se vrate? Znači, ja sam rekao, kada se istekne 6 meseci, vi popunite taj neki izveštaj, odnosno anketu, jel tako, o utiscima i svemu ostalom, tog momenta mi vama isplaćujemo tu poslednju ratu i naša saradnja se tu završava. Naravno, kao što je Zoran došao ovde, tako ćemo i mi biti u kontaktu povremeno, javit ćete se kad imate neku lepu priču ili ću vas ja pozvati kad bude negde prilika da se vidimo. Suština programa, to sam već 3 puta rekao, je prenošenje znanja. Šta iz toga dalje proistekne? Znači, postoji... Naravno, vrednuje se, evo ovde piše, 50% mladih preduzetnika imalo značajno koristi u pronalaženju dobavljača, kupaca ili partnera u zajedničkom ulaganju. Ili šta ovde može biti polazna platforma za otvaranje novih preduzeća i tako dalje. Znači, niko ne kaže da to ne sme. U fokusu mora biti edukacija, odnosno usavršavanje. Šta će iz toga kasnije? Da li ćete se vi ovde naprosto vratiti i prekinuti kompletno kontakte sa domaćinom? Da li ćete vi postati možda distributer za srpsko tržište? Možda ćete biti u partnerskom odnosu sa domaćinom pa ćete zajedno planirati neke nove proizvode za neko treće tržište i tako dalje. Možda će on postati vaša kontakt tačka kad vi jednog dana osnovite preduzeće. Znači, to ništa nije zabranjeno, ali to nije u fokusu ovog programa. Lepo je da se desi. Ali mora imati pre svega onu edukaciju što smo rekli, to je suština programa. Suština. I da čujemo onda sad kako je zapravo u suštini program izgledao, ta edukacija i razmene znanja i iskustva dok ste bili 6 meseci na usavršavanju. Pa
Eto, za tih šest meseci radio sam na onom profesionalnom razvitku, jel te, svom tamo i sa koleginicom danas, mogu da je nazovem tako, a ranije moja mentorka, host u Španiji, na Kanarskim ostrovima. Jel te, ona je već 15 godina vodi to ekološko udruženje, već dugi niz godina piše projekt i tome slično, sve ono što mene zanimalo i da pokrenem svoju consulting energiju, pošto sad se bavim time, na najbolji mogući način, jel te, da vidim kako se to radi u Španiji, da ono što već imam iskustva iz Srbije, da njima prenesem i oni su dosta tih nekih dobrih ideja uzeli od mene, po znacima navoda uzeli, ja sam to dobro onda dao i uzeo ono najbolje što se meni dopalo od njih. Da budem iskren, tih prvih tri meseca nije bilo funkcionisanje, zato što COVID nije to dozvoljavao, tehnički nije bilo moguće, ali svakako sam uspeo da odem, uspeli smo da napravimo plan i program i radili smo online, fizički, ono što je meni bilo potrebno kasnije i značilo puno, jel te, da govorim pred ljudima, da u savršen španski nisam ga ni znao, sad ga već za tri godine ono govorim. To je bilo svakako meni bitno da imamo na terenu neke aktivnosti. I onda ono što smo napisali, ono što smo odredili, ono što smo već prezentovali ljudima koji su došli da nas slušaju, da vidimo kako će oni to izvesti, jel te, kako će napraviti svoj biznis plan, javni nastup i tome slično. I onda smo jednostavno radili na meni, tako što sam ja sve vreme gurao te neke male projekte i na lokalu. I onda je bilo samo nastavi dalje, kad se program završio, pošto on traje maksimalno 6 meseci, kao što je rekao kolega. Oni su meni pružili želju, izrazili su želju da ostanem da radim za njih. Ostao jednu godinu, ostao drugu i onda smo se onako razišli i ostali smo partneri i radimo sad europske projekte zajedno. Kragujevac je već par puta bio domaćin Kanarcima, jedna je tu danas sa nama. Mi smo već 30 ljudi poslali tamo na male razmene, na duže razmene i tome slično. Ali to se već razvija, to već onda je neki drugi projekt, neke druge dimenzije koje nemaju veze sa ovim, ali da, sa Erasmusom, ali ne konkretno sa ovim programom. Što jeste lepo čuti zapravo da na kraju rezultati onda i nastaju i posle iz te saradnje. Tako je, tako je. I vašeg odlaska tamo. Sada možda mislim, pretpostavljam, to se i podrazumemo svima, ali možda eto i da naglasimo da jeste znanje jezika engleskog važno za odlazak u bilo koju firmu i pri apliciranju. Šta gledate kada čitate aplikaciju? Ovo se snima, pa neću da ispričam priču koju inače pričam. Mogu da ispričam, ali neću pominjati imena. Pretpostavljam da će biti interesantno. Imamo jednu priču, zapravo jedna jedina neuspešna priča u ovih 9 godina. Sve ostale su bile uspešne. A ta neuspešna priča je bila posljedica ljudske gluposti, ništa drugo. Znači, imali smo situaciju da je mladi preduzetnik iz Srbije otišao kod domaćina u Italiju i redovno nam se javlja, jednom nedeljno, kaže sve je okej, nakon mesec dana zove nas njegova žena, u nedelju popodne kaže spašavajte mi muža. Ajoj. On je mesec dana, svaki dan dolazio sa koferom u firmu. I mi ga pitamo, pa gde spavaš ti? Kaže, pa u hostelu. Znači, on plaća u hostelu, je prilično skup smeštaj, mislim, malo jeftinije od hotela. On je mjesec dana, dan za danom, plaćao hostel, naravno potrošio više nego što je dobijao preko programa. Ja kažem, pa kako ne možeš da nađeš stan? Kaže, pa ja ne znam italijanski. Pa dobro, pa nađi neku platformu na engleskom. Kaže, pa ne znam ja ni engleski. Čekaj, kako si ti mislio da odeš u neku firmu u Milano i provedeš tamo 6 meseci, ne znaš ni italijanski ni engleski? Kaže, pa moja žena zna. Ona se sa domaćinom dogovarala, oni su se sve dopisivali, sve je to bilo savršeno, niko nije mogao da nasluti da postoji problem. E, a sad ću samo da vam zasladim malo priču. Znači, firma koja je domaćin u Milanu ima kancelariju sa pogledom na Duomo. Vi ne možete zamisliti, sedite ovako u kancelariji i gledate onaj glavni trg u Milanu, znači nešto potpuno neverovatno. Jedva smo mi njega vratili u Srbiju. Čovjek ne zna da kupi autobusku kartu, znači potpuno neverovatno. Znači, što se tiče jezika, to je sad bila mala digresija. U principu, engleski je jezik koji se u najvećem broju država koristi, to je okej. Okay. Ukoliko imamo neke domaćine iz Italije ili Španije koji ne pričaju engleski, oni naprosto navedu u aplikaciji uslov je poznavanje italijanskog ili španskog.
Malo su restriktivni tu Velika Britanija i Irska, koliko ja znam, njima je uslov besprekorno znanje, odnosno perfektno znanje engleskog jezika. Znači, oni ne žele da njima dolazi u kompaniju neko s kime će morati da natucaju ili da se porazumevaju u rukama. Znači, a ti ako ne znaš perfektno engleski, tebi nije mesto kod nas i kraj priče. Znači, oni su malo onako restriktivni, ili kako bih to nazvao. Inače, engleski je sasvim okej. Vi naravno, koliko neko ne zna engleski, a želi da učestvuje u ovom programu, naravno da imate mogućnost da idete u Makedoniju, u Crnu Goru, u Bosnu i možete ići u Sloveniju i, mislim, Hrvatsku niko postoji dovoljan broj država gde može da se ide i bez znanja engleskog, ali recimo da jeste to preduslov u većini država. Dobro, i šta je još ono kada vi čitate njihove aplikacije, kao što ste rekli, oni apliciraju na platformu i onda prođete kroz njihove aplikacije, šta je to na šta vi, da kažemo, ono, obratite pažnju, šta je važno, na što oni da obrate pažnju kad popunjavaju, šta bude negde na kraju ključno? Vi kada popunjavate aplikaciju, sad pričam iz ugla mladog preduzetnika, pretpostavljam da je većina vas tako, ukoliko imamo neko ko je potencijalni host, ono, ne znam, podignite ruku ili mi se javite posle. Kada pričamo o domaćinima, domaćini ne vide vaš biznis plan. Znači, biznis plan je jedna od stavki u samoj aplikaciji. Oni ne vide vaš biznis plan. Znači, oni sude o vašem profilu na osnovu ostalih unešenih stvari. Vi trebate u toj aplikaciji da navedete koja to znanja i veštine posjedujete koje bi mogle da budu korisne domaćinu kad boravite kod njega. Znači, ako poznajete neko web dizajn ili programiranje ili neki online marketing ili slepo kucanje ili bilo kakvu veštinu koju imate koja bi mogla da bude korisna, to navedete u aplikaciji. Veća je šansa da će vas domaćin prihvatiti ako on u aplikaciji prepozna nešto što njemu može koristiti u njegovom biznisu. Kada pričamo o Evropskoj komisiji, oni su posljednja karika. Vi nađete hosta, dogovorite sve detalje, ja odobrim tu vašu razmenu i onda ona cherry on top, ide Evropska komisija koja treba da da zeleno svetlo za finansiranje vaše razmene. Oni imaju pristup jedini pored mene vašem biznis planu. Oni obrate pažnju na biznis plan u smislu, ne traži se da to bude perfektan biznis plan. Dovoljno da ima 12 ili 15 strana, da je na engleskom jeziku, ali oni traže iz tog biznis plana da se tu vidi želja da se napravi nešto. Znači, čak i ako niste sigurni da li ćete osnovati firmu, biznis plan mora da oslikava vaše, odnosno mora da bude dovoljno ilustrativno da vi o tom nekom projektu stvarno razmišljate. A ne da ste vi taj biznis plan samo skinuli negde sa nekog sajta i zakačili. Na stranu da oni imaju već alate koji se jako, znači bukvalno smo nekoliko puta imali da nam vrate aplikaciju i kaže ovo je plagijat, znači nećemo li da čitamo. Znači, to nemojte raditi. Ako nemate iskustva u pisanju biznis plana, najlakše je da pronađete nekog od prijatelja koji je završio ekonomiju i on može 15 strana da vam napiše za jedno poslepodne. Ali taj biznis plan mora u sebi da oslikava tu neku vašu želju, ideju, kako može to da se napravi. Na kraju krajeva, vi ste opisali aplikaciju, zakačili ste biznis plan. I vi tražite domaćina kod koga ćete se baviti određenim poslovima. I, na primjer, vi planirate da osnujete, ajde se da prvo onda znam, recimo plesni da... Plesni studiju. Šta? Plesni studiju. Na primjer, plesni studiju, tako je. Vi ne morate da idete u plesni studio. Vi možete ići u bilo koju kompaniju koja u svom sastavu ima nešto što vama treba, a vama, recimo, za taj plesni studio treba znanje o online marketingu. Na primjer, vi možete ići u bilo koju kompaniju koja ima neki departman koji se bavi online marketingom. Znači, možete ići bukvalno u veterinarsku ordinaciju, ukoliko se oni bave online marketingom. Razumete? Znači, ne mora da bude baš da tražite kompaniju koja je identična onome što ste upisali u biznis planu. Nije to point. Tu sam opet ja, možete nazvati pa ću vam objasniti ovo da sad teško mi je da izmišljam neke primere, ali znači, eto, na dve stvari se obraća pažnja u aplikaciji. Obraća se pažnja u to da vi navedete koje su vaša znanja i veštine kojima raspolažete. To je jako bitno zbog domaćina. I druga stvar, biznis plan da bude napisan na zadovoljavajućem nivou tako da Evropska komisija kaže, ok, ovo je nešto što vredi finansirati.
neće se, da, to sam zaboravio da kažem, znači, čak i ako, sad ne znam koliko ovo strašno zvuči što sam vam ispričao, niko vam neće zabraniti učešće programa zato što aplikacija nije dovoljno lepa ili biznis plan treba se doradi. Samo će vas vratiti korak unazad pa će vaše, ono, pripreme za odlazak trajati 2 nedelje duže. Znači, nećete biti diskvalifikovani. Jedini način, odnosno dva načina da budete diskvalifikovani. Prvi, da imate više od 3 godine preduzetničkog iskustva i da ovaj kažu, sorry, možete samo učestvovati kao domaćin, to je jedna stvar. I druga stvar je da ne ispunjavate onaj geografski kriterijum što sam spomenuo, Grka koji živi u Nišu. Ali to se rešava tako što se izabere druga država i to je isto rešeno. Znači, neće vam niko staviti crveno svetlo i izbaciti iz programa, to hoću da kažem, nema potrebe za... Ali ako hoćemo da skratimo vreme potrošeno na pripremu aplikacije, onda naprosto ćemo ići korak po korak, ja ću vas savjetovati kako to da radite, da vi u najkraćem mogućem roku praktično krenete na razmenu. A to može da traje maksimalno 3 nedelje. Tako. Znači, bukvalno od momenta, danas vi da prijavite, da se registrujete na platformi, vi za 3 nedelje možete krenuti na razmenu. Znači, ne pričamo o mesecima, relativno kratko. Pričali smo da zapravo maksimalno 6 meseci mogu da ostanu, ali mogu da budu i kraće, jel tako? Jel to oni sada dogovaraju sa host, sa svojim domaćinom tamo, ili oni to već u aplikaciji navedu koliko žele da provedu na usavršavanju? Da, vi u aplikaciji navedete koliko vi želite. Napišite, na primjer, 4 meseca. I vi kad stupite u kontakt sa nekim domaćinom, on može da vam kaže, vidite, meni odgovara da ste vi svih 6 meseci kod mene, zato što je takva vrsta posla. Ili kaže, ja ne mogu da vam budem domaćin duže od 1 mjesec dana. Znači, konačno, to što vi navodite u aplikaciji je informativnog tipa. Konačno je ono što vi dogovorite sa domaćinom. I nakon toga, ako vi s domaćinom dogovorite da razmena traje 4 mjeseca, mi potpisujemo ugovor na 4 mjeseca. Što ne znači da ne postoji mogućnost da se to produži na licu mesta još na 5 mjeseci ili 6 mjeseci, ali onda vodite računa samo o vizi. Znači, viza tu može da bude komplikacija. I zaboravio sam da kažem, sad nisam zaboravio, nego sam htio malo da smanjim količinu informacije. Nadam se da vas nisam zatrpao sad s ovim što pričam. Postoji mogućnost da se radi fragmentisana. Fragmentisana razmena. To znači zapravo da ste vi uzeli razmenu, dogovorili razmenu na 4 mjeseca u Ljubljani. Ali vam jako ne odgovara zbog posla i nekih porodičnih obaveza da budete sva 4 mjeseca tamo u komadu. Vi budete tamo 1 mjesec dana, pa se vratite nazad, mi vam pauziramo razmenu na 1 mjesec dana. Pa se onda nakon tih 1 mjesec dana ponovo vratite i tako 1 mjesec po 1 mjesec. Znači, i to je isto okej. Da, i to je super informacija. Tako je, ali nećete dobiti nikakve dodatne pare za putne troškove, to je vaš problem. Ono, ako 4 puta idete avionom, verovatno ćete sve pare na avion potrošiti, ali Dobro, možda možemo u ovom trenutku, ako neko od vas ima pitanja neka, pa samo da... Samo jedno pitanje hoću da... Da. Samo sekundu mikrofon da samo sačekajte. Želeo bih samo jedno pitanje da postavim, a pitanje ima i podpitanje. To su onda 2 pitanja. Da, 2 pitanja, ali to je jedno. Da, izvolite. To se zove, pošto ja ja sam 19 godina imam. I hoću da se zaposlim, hoću da idem za Nemačku, dajem primjer. I treba da imam firmu ili kako? Ili kako već? Ne. Vi možete se prijaviti na ovu platformu kao nezaposleno lice. Ako nemate firmu, niste zaposleni, vi se na platformu prijavljujete kao nezaposleno, odnosno u CV-u vi napišete da ste trenutno nezaposleno lice. Vreme koje ćete vi provesti u Nemačkoj, u toj nekoj kompaniji, se ne tretira kao privremeni rad u inostranstvu. I vi ako budete tražili vizu, na primjer, idete 6 mjeseci u Nemačku, vi ne tražite vizu za privremeni rad u inostranstvu, ovo je jako bitno. Vi tražite praktično turističku vizu, boravišnu vizu na 6 mjeseci. Vi idete tamo u tu neku firmu kao stipendista Evropske komisije, gde mi je Evropska komisija dala neka sredstva za edukaciju, evo 6. put sam rekao, za edukaciju. Znači, i ukoliko dođe recimo tržišna inspekcija u tu firmu u Nemačkoj, vi imate ugovor koji ste, kaže, ja sam na stručnom usavršavanju. Znači, ja nisam došao ovde da radim.
I ako vi odete, recimo, sad sa mnom potpišete ugovor i odete u nemačku ambasadu i tražite vizu na 6 mjeseci i kažete ja idem tamo sada da radim u nekoj firmi 6 mjeseci, ovi će samo izađete napolje. Znači, jako je, možda nama to zvuči jako blizu, ali razlika između stručnog usavršavanja i privremenog rada u inostranstvu je ogromna. Da biste dobili boravišnu vizu na 6 mjeseci, Nemačka, Španija ili bilo koja druga država, vi ponesete ugovor koji ste potpisali sa mnom. Da biste dobili vizu da radite 6 mjeseci u Nemačkoj, ovoliko papira morate odneti. Imamo još neko pitanje. Jesam objasnio? Sam odgovorio na pitanje? To poslije kako se zove na dinarski ili na koji račun? Tipa neko ima u državi, tipa u Srbiji, dinarski račun mora da ima? Ne, vi otvorite devizni račun u banci u Srbiji i mi vam uplaćujemo svakog mjeseca na taj devizni račun u devizama. Hvala. Imaš neko pitanje? Imamo još neko. Koji vam je deo najmanje bio jasan od ovoga što sam sad ispričao? Šta vam je zvučalo konfuzno? Mislim, zatrpao sam vas informacijama, to je sigurno. Ali meni se čini da je zaista bilo sve nekako vrlo jasno i praktično objašnjeno, tako da verujem. Da možda zato i nemaju dodatnih pitanja, jer stvarno ili imamo nešto, možda neki komentar. Izvolite. Mikrofon. Ali ono vezano za ukoliko smo bili u nekoj stranoj zemlji, recimo na master studijama ili na osnovnim studijama, da li možemo da apliciramo za tu zemlju sada ili ne? Gleda se posljednjih godinu dana. Aha, dobro. Posljednjih godinu dana, ja mislim da je pravilo, ali nemojte me sad držati za reč, ukoliko ste u posljednjih godinu dana u nekoj državi proveli više od, recimo, mjesec dana ili 2 mjeseca, vi ne možete da idete u tu državu. Ograđujem se. Znači, jako je... Ma ne ograđujem se, nego naprosto prenosim. Program je fleksibilan. Postoje neka knjiga pravila učešća u ovom programu koja ima ovako 100 strana, na primjer. I oni su se trudili da pokriju što je više moguće realnih situacija koje mi imamo u životu. Jel' tako? Naravno, ne može uvek sve da se pokrije. Dešavalo se čak... situacije u kojima neko nije ispunjavao taj uslov, a imao je valjano obrazloženje. I samo trebamo se vratimo koraku nazad pa da shvatimo zašto su oni uveli to pravilo. Oni su to pravilo uveli da bi sprečili situaciju u kojoj ste, gdje ste bili, u kojoj državi? U Francuskoj. Znači, vi ste bili na masteru u Francuskoj i vi ste masterirali pre 6 mjeseci. Oni hoće da spreče situaciju u kojoj vi zapravo niste bili na masteru, nego ste radili u nekoj firmi. I sad hoćete preko ovog programa da opet idete u Francusku, da biste bili opet u firmi u kojoj ste već bili. Znači, to su situacije koje oni hoće da spreče. Što znači da vi ste boravili u Francuskoj, na primjer, studirali ste u Parizu, a želite sad idete u Nicu, očigledno je da nema nikakve veze jer je predaleko. Vi možete dostaviti objašnjenje u jednom paragrafu mailom na engleskom, mi ćemo to objašnjenje proslediti Evropskoj komisiji i oni će reći ok, mi smatramo da ovo ne krši pravila programa. Ali ovo što sam ispričao su osnovne smernice o kojima treba razmišljati, ali prilično je fleksibilan program. Jasno, hvala vam. Molim. Možda možemo sad, ali imamo još neko pitanje. Ne, možda možemo malo sada i u iskustvima Srbije, malo pre ste ono na jednom slajdu 11.000 uspešnih razmena, ili je to na nivou celog programa? Jeste. A kako su generalno, kako interesovanje i preduzetnika domaćina i onih preduzetnika koji žele da odu na idejno usavršavanje, kako je generalno interesovanje u Srbiji? Pa kao što možemo pretpostaviti, veće interesovanje mladih preduzetnika nego domaćina. Ali bih mogao reći da recimo 1/3 su domaćini, 2/3 su mladi preduzetnici. Što je okej, zato što postoje neke države u Evropi, konkretno Irska, oni imaju, maltene 100% su im domaćini zainteresovani, a niko ne želi iz Irske da ide u inostranstvo. Postoje te neke specifičnosti od države do države i zato se i formiraju ti konzorcijumi gde u proseku se to izjednači. Jako je važno da imate na umu, znači spomenuli smo interese domaćina.
Znači, interes je da mu dođe neko ko zna engleski, španski, prevede mu web sajt i odradimo neki dizajn. On će mu zauzvrat nešto pokazati, naučiti itd. Postoje ljudi koji se uključuju u program samo zato što žele nekome da pomognu, jer je njima na početcima biznisa neko pomogao. I osjećaju moralnu potrebu da nekoj mladoj osobi daje ono veter u leđa, što bi se reklo. Jako puno takvih ljudi. I mi stvari posmatramo, mislim, ako gledaš iz Srbije, stvarno, mi imamo u nekim situacijama malo iskrivljenu percepciju. I kada neko dođe i ponudi ti neku uslugu, ti odmah razmišljaš šta će on sutra tražiti za uzvrat, ili tako? Postoje ljudi koji nude pomoć i ništa ne traže za uzvrat. Znači, nemojte sve da posmatrate kroz ono što je kod nas uobičajeno. Eto, to sam te da skrenem pažnje. I šta onda, Zorane, zapravo, da li biste se vi prijavili, da li se razmišljaju o tome da se prijavite za hosta domaćina? Jel on sad ima pravo za hosta da se prijavi? Pa ja već jesam. Jeste. Da, u Španiji, da. Možda možeš i sad i to malo iskustvo da nam podeliš kako sa druge strane zapravo izgleda. Pa evo, program je bukvalno počeo pre dve nedelje. Imamo drugara iz Beča, iz Austrije. Momak želi da napravi svoje ekološko udruženje, on je fitness trener, zdrava ishrana i tako dalje, tako bliže. To je ono što nama treba tamo. Dakle, imamo i dosta toga naučiti kao udruženje u Španiji od njega. I biznis plan koji je napisao, koji mi kasnije, kad smo se onako mečovali, kao već čuli, dogovorili oko svega, rekao, daj da vidim kako to sve izgleda, meni se to jako dopalo. I faktički već dve nedelje on je tamo kod nas, imamo online deo, pa ćemo onda offline, gde će on raditi s nama, gde će on svoje veštine, iskustva, jel te, na terenu, sa decom sa kojim radimo tamo, koristiti i sve ono što njemu treba od nas, od mene, pošto sam trenutno ja mentor, to je to. Znači, u svakom slučaju, i sa jedne i sa druge strane, ja sam faktički prošao i jednu i drugu stranu ovog programa i ne zna se koja je lepša, koja je onako draža. Šteta što ne možemo ponovo, jel te, aplicirati za istu ili što ne treba malo duže, ali ja mislim da svako od nas koji je bio na programu je onih 3, 4, 5 ili 6 meseci iskoristio maksimalno, ja bar jesam. I svako je topla preporuka za to, ukoliko vam fali neka pomoć oko biznis plana, oko motivacije, oko popunjavanja aplikacije, sad imate konsultant agenciju koja možda vam pomogne oko toga i onda će Vladimir to vrlo lako samo da šalje Evropskoj uniji na odobravanje. Evo sad pitanje za sve vas, šta mislite, koja je Zoranova kontakt tačka trenutno? S koje države? Aha. Tako je, bingo, tako je. Pošto Zoran živi u Španiji poslednje tri godine, on nema prava da učestvuje u ovom programu kao neko koji je iz Srbije. Tako je. Sećate se onog geografskog kriterijuma koji sam spomenuo na početku. Tako je. I to je bukvalno, pošto ima, ja mislim, ima četiri ili pet kancelarija tamo, što imamo samo jednu u Vojvodini, da, u Novom Sadu. Oni imaju pet u celoj Španiji i naš region, naša Kanarska ostrva, poznacijom moja, ajde, vaša će možda biti jednog dana. Moja ostrva je Gran Canaria i preko puta Tenerife, kancelarija tu. I mi komuniciramo oko toga, dogovorili smo sve što treba, ja sam postao host preduzetnik i drugi koji žele, jel te, doći iz Srbije, moje druženje sad ovde, prijateljsko, iz Kragovica je takođe, imamo jednog momka koji pregovaramo nikako da nam odgovorite šta će da se desi, iz Kazahstana, želi da dođe u Kragujevac, želi, ima IT, ono iskustvo, ono što sve treba našem druženju ovde u Kragovicu i moju generalnu agenciju u budućnosti, tako da vidjet ćemo da li ćemo njega uspjeti da vučemo ovde i to tako funkcioniše divno. Ja sam teo evo, daću vam reći, samo sekund, da ne pobegne misao. Znači, pogledajte sad ovu tabelu, ja sam dosta brzo pretrčao preko nje, ali pogledajte ovaj poslednji red donji. Outermost region of EU and OCT and entrepreneurs with special needs. To je za početak bitno reći. Osobe sa posebnim potrebama, odnosno osobe u invalidskim kolicima ili bilo koju vrstu posebnih potreba da imaju, za njih se automatski računa ova najviše moguća nadoknada od 1100 evra mesečno. Mislim da to je užasno bitno. S druge strane, ovo što piše Outer Regions of EU, to znači da vi možete preko ovog programa učestvati na bilo kojoj teritoriji koja formalno pripada nekoj od članica Evropske unije.
To znači da vi možete ići i na Martinik, i Antigvu, i Francusku Polineziju, ako želite preko ovog programa. Karibe ali, također, Karibe. Pa Karibi su, da, Martinik. Tako, bravo. Pa evo, i Canary Island, odnosno Tenerife, koje spadaju u teritoriju Španije, Zoran je dobijao 1100 evra mesečno. Bez obzira što je Španija, gde spada Španija? Španija je gore negde, evo ga 830 evra mesečno. Ako sam u Madridu bio, da sam bio u Madridu ili Barceloni, to bi bila novčana srca koja je primao, međutim imao sam... Znači, vi možete razmišljati o tim nekim egzotičnim lokacijama, ali to mora biti na neki način potkrepljeno aplikacijom i biznis planom. E sad ću da karikiram, ako vi kažete u biznis planu želimo u Nišu da napravimo plantažu šećerne trske, moram ići u Martinik da bi naučio kako se uzgaja šećerna trska. To zvuči vrlo uverljivo, naravno, ako uspete da ubedite ljudi da će to ovde rasti stvarno. Znači, teoretski može. Znači, to sam samo htio da skrenem pažnju, vrlo je interesantno. I naravno, vi dobijete tu 1100 evra mesečno i nas nije briga što je avionska karta 6000 do tamo, to je vaš problem. Ali formalno može se ide, to hoću da kažem. Ok, ali imamo sada možda još neke. Samo još jedno. Da, kažite. Pošto, tipa, ako se bavim ili ekologijom ili IT-em, tipa, dao ću opet primjer Nemačka ili tako nešto, oni, mislim, to je isto biznis, to je isto u onom planu ili kako? Vi kad popunjavate aplikaciju, vi navedite kojom granom industrije, odnosno kojom delatnošću želite da se bavite. Znači, šta je to što je u vašem biznis planu, da li je to proizvodnja nameštaja, ili tekstil, ili poljoprivreda, ili prehrana, ili IT. Znači, praktično sve moguće ove industrijske grane, tu dolaze u obzir. Znači, to specificirate, a onda specificirate u koju profil, odnosno kojoj delatnosti treba da pripada domaćin kod koga želite da idete. Znači, i jedno i drugo se praktično unese u aplikaciju. Ok, hvala. Aha, da, naravno. Mikrofon stiže. Zorane, htjela sam da vas pitam, da li utiče na učešće u ovom programu, što se tiče učešće u ovim evropskim zemljama, starostna struktura i naše, moje, na primjer, dosadašnje iskustvo. S obzirom da ja radim već 10 godina, to je u pitanju srednji management. Ja sam uveliko razvila neku svoju ideju, biznis plan već napravila za svoju ideju firme. Da li taj boravak utiče nešto na to ili ne? Za Vladimira ili za Zorana, za koga je pitanje? Za vas. Za Vladimira. Jer vas bolje vidimo odavde. Aha, aha. Zato što ste rekli da, Zorane. Neverbalne komunikacije. Dobro, ako sam dobro razumeo, znači vaše radno mesto je vezano za neki srednji menadžment, je li tako? Jeste bankarska industrija u pitanju i hotelska industrija sad trenutno. Ja sam u pregovorima da li ću biti ovde u zemlji ili dalje idem negde. Sve zavisi od pregovora. Dobro. Ja sam se upravo vratila iz Crne Gore. Dobro. Ja vi saznam da vi isto taj program moguće sprovesti dole. Tako je. Ali s obzirom da sam ja boravila dole skoro više od 5 meseci, to je nemoguća misija ove godine. Da li je moguće boraviti i preko vašeg programa sledeće godine? U Crnoj Gori? U Crnoj Gori. Zato što već imam svoje kontakte, već imam neko... Već sam, kako da vam kažem, 5 meseci dovoljno za upoznavanje... Može, ali ćemo mi... Pričat ćemo kada ovo prestate na snimanje. Može. Postoje određene specifičnosti programa koje treba... Taj domaćin bi bio onda vezano za hotelsku industriju. Znači, to nisam rekao. Kako pronalazite domaćina? To je dosta bitna priča, ali nekako mi se nije uklapalo 10 minuta. Znači, domaćina nalazite na tri načina. Prvi način je, u momentu kad se vi registrujete na platformi, ja odobrim vašu aplikaciju, vama postaje vidljivo profili svih registrovanih učesnika programa. I vi pretražujete program i gledajte da li postoji neki domaćin koji vam odgovara. Ako postoji, samo ga pokujete i čekajte reakciju s druge strane. Znači, to je scenariju 1. To može, i to je dosta delotvorno, ako je vaš biznis vezan, odnosno ako vama treba domaćin, gde ćete naučiti neke dosta univerzalne stvari poput marketinga, strategije prodaje, tako neke stvari. Ako vi želite da učite nešto što je jako specifično, na primer tehnologiju sušenja paradajza ili uzgoj šećerne trske o kojoj smo pričali, postoji šansa da nećete naći domaćina tog profila, jer ste jako stručno ste krenuli.
Onda ide scenarijo broj 2. To je da se meni javite, objasnite mi kakvog domaćina tražite i ja kontaktiram ovih 7 država koji čine moj konzorcijum. Znači, mi smo nekako u konzorcijumu grupisani i ja ih pitam, evo imam mladog preduzetnika tog profila, da li neko od vas sarađuje sa kompanijom koja bi bila voljna da bude domaćin? Meni je to najlakše zato što su to ljudi s kojima ja na dnevnom nivou razmenjujem mailove i čujemo se telefonom i mnogo lakša komunikacija. Ako ni to ne upali, onda vi lepo uzmete Google, pronađete kompanije u tim određenim državama koje vam zvuče dovoljno interesantno i lepo pošaljete njima mail i kažeš ja sam iz Srbije, ovo je moj CV, ja imam želju da preko programa dođem kod vas na period od 4, 5, 6 meseci, dogovorit ćemo se detalje. Vi ništa ne plaćate moj dolazak, pošto sam ja stipendiran od strane ovoga, a ja vama mogu pomoći nešto što vama treba vezano za biznis. I vi s tom osobom praktično stupite u kontakt, sve se izdogovarate, ako uspete da napravite neki dogovor, samo ih zamolite da se registruju na platformi i dalje, sve kao da su oni tu od početka. Hvala. No, super. Odlično, da zapravo daj mi dodatnu mogućnost za slučaj da ne mogu da pronađu željenog domaćina. Tako je. Dobro, da li smo još nešto možda propustili da kažemo, ali da mislite da je važno obojica? Ja, evo, nek Zoran ispriča kako je on krenuo usred korone. Meni je to najinteresantnije, a to je nekako da pomeriš. Da, to je malo to si rekao. Da, a s obzirom na to da je te korona sve zaledila, to sam već rekao, i put bilo gde je bio faktički nemoguće organizovati, međutim, mi smo uporni, pogotovo mi sa ovih teritorija ovde, i rodit ćemo način za to. Ja sam rodio svoju kartu do decembru 2020. Planirao sam da napustim Srbiju, kupio već kartu za Kanarska ostrva, nisam ni znao gde je to Las Palmas tačnije. Kad sam googlao, kad sam vidio da je ovo više Afrika, ne Evropa, više sam se obradovao naravno. Platio kartu i onda je bila obaveza, ako si negativan na COVID testu, možeš da letiš. Ja sam imao svoj let 22. decembra planiranog. Ja sam 20. testirao sebe i istog dana uveče stiže poruka da sam pozitivan. Nakon pola sata, naravno, policija zove da li ste dobro, kako ste, molim vas ne napustite vaš kuću zbog toga i toga, ja kažem moram da letim za dva dana i tako dalje. I naravno sve je to bilo nemoguće. Karta je propala i već, pošto mora da prođe taj period, taj kumbacija, kako već, i pokušavam da sve to zaboravim, tako da ne želim pravilno se izrazim. Kupio novu kartu, pošto je cijevino onako već počeo svoju da trošim, kupio novu kartu i 16. januara 2021. sleteo u Las Palmas i započeo svoje iskustvo koje do dan danas nikako da prestane zato što ne želim. I još mi je tamo sve što želim da radim i razvijam i sebe. I promenio sam se, jel te, i kosa nije bila ovakva, zbog projekta sam je pustio i onda sve to krenulo neka druga dimenzija, tako da, eto. Tačno je 16. januara 2024. slavit ću i taj dan i tamo ostajem da radim na ovom programu, da ugostim nekog. Sačekajte, možda 5-6 meseci mogu ja da budem možda vaš domaćin tamo, što da ne. I da, u suštini to je to. Ukoliko vam treba bilo koja pomoć, pišite Vladimiru. Pre samog početka svega, Vladimir uvijek odgovara na sve mailove, što je vrlo, vrlo bitno. Kad god je ono stigao, ako ne stigne večera, sutra, u toku dana, on će se javiti i reći, ok, Zorane, to je to, ovo promeni, ovo to radi, ovo treba da se izmeni. Ako vam treba pomoć od početka, što se tiče biznis plana i svega drugog, imate mene i tu smo da vas podržimo. Nama je želja, naravno Vladimir, zato što se on time bavi, a i moja lično, da što više naših ljudi ima mogućnost da bude na ovom projektu, da bude na drugim programima i generalno, zato sam i krenuo ovaj consulting, zato što vidim da tamo postoji velika potreba za iskusnim ili manje iskusnim ljudima, sa ljudima koji su vršili fakultete, ljudi koji govore više jezika, koji su u marketingu, koji su u nekim drugim branšama, bilo koja branša, sve ide. Javite mi se, naći ćemo nešto tamo, zato što velika potražnja za novom radnom snagom, za stručnim ljudima postoji. Nije to samo Nemačka, druže, i druge zemlje nude dosta toga. I zato sam i krenuo malo ozbiljnije da se bavim i ovim poslom, zato što želim ljude odavde, tamo. Tamo je raj, što se tiče prirode i temperature, a u drugim stvarima morate malo da se pomučite. Dobro, mi si rekao kad si odšao tamo da je prirodio vulkan?
Da, ali dobro, to nećemo da pričamo o tome. Drugo ostrvo onako susjedno eksplodiralo, La Palma eksplodirala, tako da, ono, bilo je sve to zanimljivo, jako meni. Onda Snežana zove, moja mama kao, i kad ćeš da se vratiš? Pa neću da se vraćam. Ovo, tako tih 4-5 mjeseci. How long was the vulcan active there? Around a year. Da, do 365 dana, one. 365 poraka ujutro i dobro, jesi kupio kartu. Ove, povedite računa, znači, vi kao mladi preduzetnik možete da učestvujete u programu jednom. Nebitno da li ste mjesec dana ili 6 mjeseci. Ako ste mjesec dana i prođe mjesec dana, vi ste iskoristili svoju učešću u programu. Ukoliko u ovom momentu nemate jasnu sliku u kojoj biste državu išli, pozovite me slobodno, pa ću podeliti s vama koji su to kriterijumi na osnovu čega možete izabrati državu. Naravno, glavni kriterijum treba da bude stručnost, odnosno kvalitet kompanije koja bi vas ugostila. To znači da ako je neko voljan od vas da se bavi dizajnom ili fashion ili nešto tako, logično da ćete gađati neku Italiju ili Francusku, eventualno Španiju. Ako neko od vas želi da se bavi nekom tehnikom, programiranjem, onda će gađati ili neku Austriju, Nemačku, Litvaniju, Estoniju, Letoniju. Znači, otprilike znate vi gde biste išli. Ali svaka od tih država ima određeni standard koji sa sobom vuče određene troškove. Ukoliko vi izaberete da idete na razmenu u Brisel, iznajmite stan u centru grada, vi za Belgiju dobijate 870 ili 900 evra, a vaš stan je 1000 evra mesečno. Znači, morate voditi računa da li idete u glavni grad ili idete negdje u neko manje selo gdje su troškovi duplo niži. Da li idete sami ili ćete pozvati još nekog od vas pa ćete ići paralelno u isti grad, morate ići u različite firme, naravno, ovaj, ali vi, niko vam ne brani da vi u isto vrijeme budete u tom nekom gradu i da delite troškove stana na pola. Znači, budite kreativni i slobodno me pozdovite, pa mogu da vam dam ideje na koji način može sve to da se organizuje. Ok, hvala vam puno obojici na svim ovim odgovorima i razjašnjenjima. Hvala puno svima vama što ste bili danas ovdje sa nama. Hvala onima koji nas prate online. Nekako mi se čini da zaista jesmo zaokružili i pokrili sve detalje programa. A kao što je Vladimir i pomenuo nekoliko puta i u prezentaciji je njegov kontakt, tako da možete slobodno za sve dodatne detalje da mu se javiti. Nadam se da smo zapravo hrabrili sve vas da iskoristite ovu zaista sjajnu, dobru i važnu priliku za sve mlade preduzetnike da uče od iskusnih kolega, ali također oni iskusne preduzetnike, da oni obučavaju nove mlade ljudi iz cele Evrope. Hvala mi još jednom i vidimo se na nekom narednom događaju. Na kanadskim ostrvima, da. Da, što da ne. Dobrodošli ste. Hvala. Hvala puno.